Dobar dan, dobrodošli u Gradsku biblioteku Vladislav Petković Dis. Ovo je pozajmno odeljenje za odrasle čitaoce. Fond ovog odeljenja broji preko 75.000 knjiga, antičke, srednjovekovne, novovekovne, savremene, kako domaće, tako i strane književnosti. U ovom odeljenju fond je otvoren za pristup samim korisnicima, tako da naši čitaoci sami mogu pronaći željenu publikaciju. Osim beletristike, u ovom odeljenju se nalazi i veliki broj knjiga i stručne literature. I stripova. A sada smo u naučnom odeljenju. Fond ovog odeljenja sastoji se od stručne literature i svih naučnih oblasti. U ovom odeljenju možete pronaći enciklopedije, rečnike, kao i stare i retke knjige koje se nalaze u posjedu naše biblioteke. Ovaj fond broji oko 18.000 knjiga. Iz toga, ovo odeljenje Gradske biblioteke predstavlja najiscrpniju kolekciju stručnih knjiga u Čačku i široj okolini. U ovom odeljenju možete pripremati i svoje maturske, diplomske i seminarske radove. Da im ne smetamo. Evo nas ispred zavičajnog odeljenja Gradske biblioteke Vladislav Petković Dis. U ovom odeljenju se nalaze sva dela koja su objavljena ili odštampana u Čačku. Ovde se nalaze i dela čačanskih autora ili autora koji su poreklom iz ovoga grada i okoline. Takođe, ovde su i sva dela koja govore o našem kraju, njegovoj istoriji, geografiji, kulturi. Fond zavičajnog odeljenja broji 13.000 publikacija i veoma je raznovrstan jer se ovde, pored knjiga, nalaze i plakati, fotografije, pisma, rukopisi i dokumenti. Biblioteka je veoma ponosna i na svoj klub kreativaca, čiji su članovi mladi koji žele da se pokažu i dokažu kako u književnosti, tako i u muzici, slikarstvu, novinarstvu, režiji ili glumi. Neki od ovih članova kluba su već učestvovali u realizaciji projekta knjižne instalacije za e-generacije. A za sve zainteresovane kreativce, tokom leta Gradska biblioteka organizuje radionicu filma i radionicu žurnalistike. Gradska biblioteka je realizovala i projekat Otvorena biblioteka. Za sada ovaj projekat je zaživeo na 5 mesta u našem gradu. U Sigurnoj kući, Okružnom zatvoru, Čačanskoj bolnici i u 3 kafeja. Posetioci ovih biblioteka uzimaju ponuđene knjige, vraćaju ih, ali mogu police dopuniti i nekom svojom knjigom. Ja volim biblioteku. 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 Mi volimo biblioteku!